Plata u prosveti je večna tema. Valjda od kad postoji prosveta, postoji nedoumica da li su prosvetni radnici plaćeni malo, osrednje ili mnogo i svi se štrajkovi u prošlosti tiču ponajviše tih popravki u sistemu, dakle da oni koji obrazuju i vaspitavaju decu da budu plaćeni makar jednako kao drugi ili više od njih. Međutim, prosvetni sistem danas dozvoljava da se u njemu ljudi ponašaju kako žele. Kontrola je vrlo slaba, to je jedan konglomerat sistemski u kojem je vrlo teško kontrolisati ponašanje pojedinaca i pošto je to tako, onda i oni koji rade mnogo i oni koji rade osrednje i oni koji rade sasvim malo bivaju jednako plaćeni. Kada je to tako, onda je jasno da oni koji ne rade ništa su plaćeni mnogo, a da oni koji se svim srcem daju svojim đacima da su plaćeni izuzetno malo. U tom smislu, ja ne mislim da bi borba za veće plate trebalo na ovaj način da se definiše, već da prvenstveno borba u prosveti bude borba za adekvatni i bolji kadar, da u jednom trenutku oni koji se bore za bolje plate ne mogu da kažu da postoji neko ko tu platu nije zaslužio. Ako se ne dičimo izuzetnim radom, onda se čini da ne možemo zaslužiti ono što nam svakako pripada.